Hoćemo ovo izadet? Ja. Evo nas, znači, pored košnica Ramize, čujemo da je medvjed nedavno posjetio vaše košnice. Šta je napravio? Pa jest, tri sanduka mi je uništio. Ali ja sam, dok ja sad najdem di ću ja to smjestiti i ponovo, onaj, hajde, prvi kad mi je uništio, pa dojde opet za jedno tri noći, pa ja onako stao pa razmišljam, dragi Bože, pa čovjek je uvijek u ratu u ovoj prirodi. Kad skontaš, sve te živo napada, a moraš onaj se branit. Evo, legneš spavat, medvid ti pojde medu, uništi ćele. Okreneš se na drugu stranu, ono ti onda se kokoš. Dojdeš dole gdje su bazeni, vidra odnese ribe. Pustiš koze, odnese vuk kozu. Dojdeš u njivu, izrožiš ti krmat kompire. A Bože dragi! Kako, sad, kako ti to prihvataš? Pa, lahko prihvatam, šta ću? Opet meni ostane. Jer i onaj... Mora i životinja jist, šta bi Bože, što je na fake moje ostaća, što... Nekako to, hajde, sa razumom primim, ali borim se, čuvam, gledam da što bolje zagradim, gledam da što bolje sklonim, i šta ću drugo? Rekao si malo prije, hvala koroni. Pa rekao sam, znaš šta ću ti reći, onaj, hajde da me manje posjećuju, da malo više uradim, Boga mi onaj, jer džaba je, ja sam navikao da ja radim, ja volim njivu, volim voćku, volim oko toga radit, ne mogu ja samo sjediti i onaj, i zato kažem ti, pa znaš šta ću ja tebi reći, u ovoj koroni i jedna ova odredba se meni sviđa. Znaš šta bi trebalo ostaviti iz nje? Da nikad ne smije nas više od dva bi zajedno. Dok smo tri, zabrljat ćemo. Ili se nećemo složiti, nićemo. I ova odreda bi dobra bila da se više od dva ne sastajemo. Kako ti živiš danas, recimo? Pa znaš šta ću ti reći, živim dobro. Znaš to, zato što sam zadovoljan koliko god ima. Jer šta ja, ne merem ja silom ništa. Što mi je na fakiju, ona će meni doći. I zato, kad imam, imam, kad nemam, opet normalno. Ima tu, kad imaš više, malo više i potrošit, kad imaš manje, manje i potrošit. Posjećuju li te ljudi, dolazi li evo da vide? Pa posjećuju sve gore i gore. Odakle je sve stignuo? Ma ne, pa računao sam meštini iz 24 ili više zemalja mi je dolazi. Pa kakvi su njihovi dojmovi, evo, kad dođu ovdje i vide? Pa znaš šta ću ti reći, nije svak u mogućnosti, nije svak ni naviko ovako, onaj, ali svi bi poželili to. A nemaju hrabrosti, jel? Ali nemaju ni hrabrosti, bo da ja tebi kažem, treba ima i hrabrosti. Jer onaj, ti se moraš, ti normalno ponašat i kad imaš i kad nemaš i kad ide... Kad je nešto loše i kad je dobro, isto se moraš ponašat. Nema tu. Jer... Malo prije si rekao onaj, da ljudi previše sebe podcjenjuju. Pa znaš taj ti, oni su sami sebe, mi kao narod smo sami sebe obezvrijedili. I mi smo sami sebi kažemo da mi ne vrijedimo ništa. A mi vrijedimo svi isto. I ja nikad, meni je, kad mi kaže čovjek, ja sam nebitan i mene ne interesuje. Sve me interesuje i ja sam bitan. Ja sam bitan, bitniji od svakog onog lidera. Pa šta će, evo recimo, mi bi, svi bi trebali biti ravnopravni i jednaki i za platu i za sve. Evo, nek ovaj lider jedan proizvede cipale, nek proizvede motor za auto, Nek poslije njivu neke uradi da bude uredna, nek bilo šta uradi što mi radimo. Znači mi smo vrijedni, mi smo onaj, bitni smo. Mi smo bitni od ovih što nas vodi. Jer mi stvaramo ovo sve i mi smo država, narod. I treba da jednom shvatimo da smo mi bitni i da mi kažemo mi hoćemo ovako. I hoćemo ovakav sistem, hoćemo da svi živimo jednako, da smo... Da nas neko ne zamlačiva tamo brezvednim stvarima.
A jeste li vi primijetili da se sve više zemlja obrađuje? Pa sad malo jest. Sad malo jest, ali bila je se previše upušćala. Pa šta hoćeš ti, ja mislim sada 70% se naše zemlje ne obrađuje, a naša je zemlja još najkvalitetnija volano ovdje, jer mi nismo bili u mogućnosti, možda bi je i mi zatrovali, ali nismo bili ni u mogućnosti. U nas je zdrava zemlja. Evo ja što sijem parcelu, nikad miligram hemije na nju nije došlo. Nikad miligram. Pa možemo li mi proizvesti sebi dovoljno hrane da ne uvozimo? Pa možemo, nije samo hrane, i pare i hrane. Kako nećemo moći? Kako ja, evo ja sam 300 kila krompira posio, samo smo ja i žena. Pa sam, možda će imati 2-3 tone kukuruza, samo smo ja i žena. Pa sam zasadio prase, možda 300 komada. Pa sam zasadio kupusa jedne vrste oko 250 struka. Samo neke po kilu 500 kila. A bude glavica i po 5 i po 7 kila najviše. Hoćeš li šta prodavati? Pa nešto. Pa moraš ti imat nekom, dat nekom, prodati, tako uvijek moraš imat. Ne mreš ti samo imat onoliko, tačno ukapira koliko ti treba, ne mreš ti to odrezat. Uvijek moraš imat zalihe. Ali zašto drugi ne siju zemlju? Pa ne znam šta bi ti rekao, oslonili se. Pa ja ovako kad gledam ovaj narod, on se zamišlja kao da je bogat, on kaže sve će kupit. Zamišlja se kao da su bogati. Kaže, sve ću ja kupiti, šta će meni to? To? Ne isplati mi se. Ne isplati se, pa sve se isplati. Kako se ne isplati? Sve se to isplati. Ne moramo mi sad gledati samo da li se isplati, da li ima para od toga, da li nema. Ali najbitnije je hranu, proizvesti da ti imaš hranu, a ostalo, bez svega se more, bez kisika, vode i hrane se ne mora. I to je bitno. Koliko je ovdje, evo, čista priroda, čista voda, čist zrak? Pa je dosta čista. I znaš šta je još, evo, recimo, mi sa izvora, ja nisam u cijev apsolutno stavio ovu vodu, recimo, da ona leže u cijevi ili... I evo, kogod ovdje ovdje da popije kafu, drukčija je kafa samo. Znači, ima razlike u tome i u vodi. Jer ni ne kloriše se, ni ne miješa se sa nekim fekalijama. Znači, ima razlike, jer dok ti prerađuješ i rijeke i mora i pa praviš tu pitku vodu, znači, nije ona prava ona voda izvorska. Nije izvorska. Nije prava izvorska, zna. Rekao si da te ljudi zovu zbog raznih lijekova, odnosno trava. Zna, zovu, ja. Odakle je bilo poziva? Pa bilo je osvakle, samo... Ja ne bavim se time puno, znaš. Ja naberem za sebe, ali eto, dadne ovako neke ove za prevenciju ti čajeva, da... Znaš, vjerovno. Šta je sad na redu u prirodi? Šta se sad bere? Pa sad je se brao podbili pljušnjak i ona, i sad će onda ove resto... Ima i dosta. Pa ja ovako ovih... stolisnika i pljušnjaka i te tihu menta i medviđe grožđa i ove ćelebi grane, to što je za bubrege, za malo za kašljave i tako to naberem. Prve gljive su stigle. Jesu, evo sad sam išao. Ajde nam pokaži da nešto. Ovo su đurđevke, ali one su ukusnije i od šampinjona. I plaho ukusne. Onda mogu se napraviti ovako, malo se samo povlake, polijeka se naprave, malo uprže se, ali mi pravimo i burek od njih. Od gljiva? Od gljiva. Burek bude bolji nego od mesa. Daj podigni malo da je kruh. Evo vidiš. Kad ste otkrili da se one jedu, da je to jestivo, da je kvalitetno? Pa mi smo to, ove su gljive se jedino trošile od kako se ja znam. Mi smo ih zvali reduše. I tako da oni imaju svoje lokacije, ono, jedan mali dio gdje se taj micelijum proizvede od njihu i one tu i rastu i onda znalo je se sve gdje su ti redušnjaci i mi zvali. E dok sam ja kasnije, kad sam već pošao,
te gljive iznalazit i onaj... Onda sam ja pošao sve trošiti ove što god su. Ja i nema, samo dvije imaju otrovne. A ima li ovdje vrganja? Imao. Ima. Kad on stiže? Pa sad šesti mjesec. Jagode divlje? A jagode već za sedmicu dana će malo počet, ali za 10 dana će i biti pravo. Vaša supruga je malo prije rekla da ne može ona te prerađevine iz prodavnica je jednostavno ne podnosi. Pa znaš što, vjerojatno onaj nije organizam naviko te, naviko je na ovu prirodnu hranu. A. I zato... Zdravi ste inače. Pa jesmo inače. Tači. Jesam dok mogu radi po čitav dan i nekad kad dežuram radi ovako, kad je loše vrijeme moram i dežurat radi poplave, da mi ne zabem te one za bazene i... Ali kako stigneš brinut o ribama, kozama, pčelama, kokoškama? Pa, znaš kako, koristim vrijeme. Jer dosta ja toga uradim usput. Evo recimo odem dole položit, idem od ozdol i odmah navratim i odmah kad ću gledam ćele. Pregledam, produžavam opet tamo, otuda ću opet kad najdem ili ću ponit drvo sebi da mogu naložit ili ću... Uglavnom, najviše usputno to radim. Evo, recimo kad ovo sve radim, onda odletim malo i na njivu koliko god odem nešto uradim. Znači, dosta ono usputno uradim, tako da ne bi dan gubio, znaš.